Dragi moje drugarice, evo predloga za slavski kolač. Ovo je postupak koji se u mojoj kući prenosi sa kolena na koleno, a pošto su današnje generacije vizualnog tipa, moje ćerke će me lakše ovako čuti. Recepata za slavski kolač je bezbroj, a verovatno još neko pravi ovaj kolač na sličan način. A pošto slika govori više od reči, napravila sam ovaj video da se ne zaboravi i da ne bude posle nismo znale kako se to radi. Pa da počnemo. Prvo ćemo u šerpicu da sipamo mleko, dodat ćemo šećer, dodat ćemo kvasac i ostavit ćemo na vrlo blagoj temperaturi da se taj kvasac razvije. Kvasac se razvio i to ćemo da sipamo u brašno, dodat ćemo ulje, dodat ćemo jedno jaje, dodat ćemo jednu kašičicu soli i krećemo da radimo testo. Cilj nam je da ga razmešamo, da nema grudvice i da postepenim dodavanjem brašna postignemo odgovarajuću gustinu. Ukoliko radite posnu varijantu, nećete raditi sa mlekom i izbacit ćete jaje. U jednom trenutku morat ćemo testo da uzmemo u ruke. Nastavljamo sa mešanjem. I dobili smo jednu finu ljufkicu koja sada ide da odleži pod krpom na toplom mestu da bi se testo diglo. Za to vreme pravim ukrase za kolač i to od jednakih količina brašna, gustina i soli. Ukoliko hoćete da pravite mnogo ukrasa, podesit ćete ovu količinu shodno tome. Ja smatram lično da kolač slavski nije bilbord za oglašavanje svih želja, tako da imam samo jednu želju i to ću i da prikažem na kolaču u vidu malih ptičica. Ali pre toga pravim pečate. Potrebna vam je ovakva spravica, neizostavno. Bez nje ne možete da napravite slavski kolač, to sve naše domaćice znaju. Kada smo napravili pečate od ostatka testa, pravit ću ukrase kojima ja pridajem važnost, a to su male bele ptičice ili golubovi ili šta god ono što leti. Napravit ću ih 5, taman toliko da potrošim cijelo testo, a ukoliko želite da pravite više ukrasa, količinu ćete povećati. Ukrasi su spremni, testo je lepo naraslo. Izvadit ćemo ga iz vangle i još malo ćemo da ga doradimo. Dok ne osjetimo da se predalo. Podelit ćemo ga prvo na 4 dela. I uzet ćemo 2 dela odmah i sa njima krećemo da radimo. To ćemo podeliti na 3 dela. Izgleda komplikovano, u stvari nije. Zašto? Zato što pravimo pletenicu. Pa nam trebaju 3 trake. Kad osjetite da će testo da vas sluša, upletite ovako jednu jednostavnu pletenicu. U
uzmite još jednu četvrtinu testa, malo ga izgnječite i razvaljajte. To vam je središnji deo kolača koji ćete da stavite u šerpu na papir ili ćete podmazati kako god ste navikli da radite. I zatim ćete da je uokvirite sa ovom pletenicom. Pravite kao jednu šubaru. I od poslednje četvrtine napravit ćemo 4 loptice koje ćemo da utisnemo u ovu našu kapu. One će nam biti nosači za naše ukrase. Ali pre toga, da bi se ukrasi dobro zalepili, premazat ćemo sve to sa žumancetom. Ukoliko radite posnu varijantu, kolač nećete premazivati sa ovim, ukrasit ćete ga možda sa zejtinom. Zalepit ćemo ukrase koji će nakon pečenja biti druge boje. I kolač sam pekla zaštićeno ispod papira na tihoj vatri. Probavala sam uz pomoć čačkalice da li je dovoljno pečen. Pekao se jedno 40 minuta, ali na tihoj vatri, na 180 stepeni, ispod papira. I evo, naš kolač je gotov. Možda je mogao da bude i lepši, možda je mogao da bude i podignutiji, ali je moj. I pravimo ga godinama u našoj kući. Volela bih da vidim kakvi su vaši kolači. Pišite mi kako vam se sviđa ovaj postupak i prijatno.